Samo malo. Može jedno ladno Irva s pivom? Momci, da vas pitam što, da ne znate nekog Bilmeza koji je naručio kulturu ovdje? Pa evo... Deda! Ja! Ti si, ja. Mogao sam i da ne pitam. Što, deda? Nemoj tako. Evo vidi, Kenzo Japanac. Dete popio. Ajde. Kulturo! Eveme! Tope, reci mi, jel osjećaš kako si kulturniji, a? Fantastično! Napravit ću od ovog kluba bečku poslastičarnicu. A tamo će mi svira kamerni kvartet. More kvintet, pa nek ide život. Pošle žene da farbaju jaja, hoće, opa, koja da ofarba moja. Kume, vidiš šta voze ovi Šveđani? Može za igranku, a može i za lutku. Ajde na pivo, kume. Čekaj. Je li ovo nešto sam ga ja recno Viljuško? A, Bonazaru, samo da znaš, ako dođe do sranja, on je moj. Razumeš? I pamet u glavu da redovno menjaš ulje. Razumeš? I nemoj da te zmija ujede da si ga terao preko džombe. Razumeš? Kurac moj, ti razumeš. A, razumeš, Lutko. Evo onda drž ovo. Hristos Vaskrs. Vaistino, Vaskrs. To, Lutko! Prc moje! Jebi ga! Pošle žene. Šta je ovo, sunce ti jebem? Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada radim? Aj ti pizda ti, materina! Šta se ketuš na moj ogradu u tom pederskom modelu? Eto, i ovdje sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jo, Milunka! Sad ću da ti jebem, materina. Milunka! Kumem ve molim, idite si dom. 3 dana je gostinsko. To se zna kao da je crvenim slovom zabeleženo u kalendaru. A danas je tek... Drugi dan. Tata, oni hoće da nas zapilju šatru, ja ne dam. Oni hoće, a ja kažem, rekao tata da sačekamo dok se on ne vrne. Koji hoće da razapilje šatru? Koji? Oni! Koji hoće da razapilje dok se ja ne vrnem? Pa Čiča Radašin! Radašin? A ja kažem, Čiča Radašin je rekao tata da sačekamo dok se on ne vrne. Da ja šoferiram. Ja ću da šoferiram.